Ja želim dobro jutro još jednom svima vama koji ste nam se sada pridružili. Vi pratite jutarnji program Televizije Svet Plus, a mi ćemo u narednih nekoliko minuta da govorimo o modi. Sada ćete od moje gošće šta će se to zapravo nositi ove zime, šta obući za najluđu noć, a sumirat ćemo utiske sa nedavno održene modne revije koja je bila u klubu Krug u gradu. A sa nam ovoga jutra je Elisaveta Nina Milojević, modna kreatorka. Dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro. Kako si ovoga jutra? Odlično. Smak sveta ne utiče na tebe? Ne, ne, ne. Ili ima, baš onako sam dala da te pitam, ili ima ljudi u tvom okruženju koji diskutuju na tu temu, boje se, pitaju se šta će zaista biti ili da, niko ne veruje? Da, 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 verovali. Mislim, čula sam priče, ali stvarno nisam imala vremena da se bavim time. Naravno, ti ne veruješ u to zato što znamo da apsolutno to nije istina. E, dobro, utorak je bila modna revija. Je li to tvoja prva modna revija? Jeste, prva samostalna modna revija. I kako je bila? Ja sam stvarno prezadovoljna i dalje sabiram utiske, ali sve pohvale sam dobila i sve pozitivne kritike, tako da sam jako zadovoljna kako je sve prošlo. A što smo imali prilike da vidimo? Imali smo prilike da vidimo moju prvu kolekciju od 11 večernjih ženskih haljina. To je kolekcija koju sam kreirala po nekom svom stilu i napravila sam modele koje su inspirisane. Inspirisala su me razni elementi, znači i elegancija i neki casual stil, i onda sam sve to ukombinovala u jednu celinu i napravila nešto novo i neobično. Dakle crpiš ideje? Odakle inspiracija? Doduše, te večernje haljine, čini mi se da je sada pravo vreme za njih, baš zbog nove godine. Da, ja sam pokušala, sve haljine su bile većinom crne, ja sam pokušala da zadovoljim svaki tip žene i zato sam ih napravila potpuno drugačije i različite. A ideje crpim, pa ono što se meni dopada, u principu to se nagomilavalo dugo vremena u mojoj glavi negde i onda sam sve to jednostavno stavila na papir i prosto napravila. Upravo sada gledamo tvoje kreacije, koje boje dominiraju? Znači, crna sa kombinacijom krem, zlatno, srebrno, ali uglavnom crna je dominantna. To su kraće haljine, ali ima i dugih? Da, ima i dugih, da, bit će malo kasnije. Također, već svi upoznati tvoj modni blog, koliko dugo pišeš? Već skoro 8 mjeseci. Kako ide, da nam kažeš tačno? Za modni blog, kako možemo da ga posjetimo, da vidimo, da i pročitamo nešto? Znači, moj blog se zove Nina in the Big World, a sada sam napravila i web sajt koji se zove By Elisaveta, kako se zove moj brand, koji se sastoji od bloga Nina in the Big World i kolekcije koja se zove Nina's Runway Walk. Znači, to su dva segmenta mog novog brenda. A na blogu, stvarno, sad, pošto sam bila jako zauzeta oko revije, ali sam pokušala da ne zapostavim ni blog i da i dalje pišem skoro svaki dan. Tako da, eto, mislim da mi je i blog jako puno doneo da se ljudi zainteresuju i za moju kolekciju i takođe za blog, znači uzajamno. Ti si na relaciji London-Beograd. Da. Jel ćeš skoro ići tamo? Da, tu sam još 10 dana u Beogradu. Da ćeš biti za novu godinu ovdje ili tamo? Ovdje ću biti. I onda se vraćam na fakultet. Što studiraš? Modni dizajn. I kolika je razlika između studija tamo, što se tiče dizajna, studija ovdje, kolika je razlika između garderobe, mode tamo i ovdje kod nas u Beogradu? Pa što se studiranja tiče, ja stvarno nisam imala priliku ovdje da vidim kako to izgleda, ali mogu reći da u Londonu se jako ceni praktičan rad i rade se stalno projekti i zbog toga mislim da sam jako mnogo naučila i zbog toga sam i bila u mogućstvu da se pripremim za ovu reviju i da sve izvedem sama, ceo projekat koji je bio veoma, veoma težak. Tako da, a što se tiče mode, također se jako razlikuje. Kao što ja uvek kažem, ovdje u Beogradu nama fali slobode i neke eksperimentisanja, što u Londonu ljudi prosto imaju sa sobom i to nose i oblače ono što im se dopada i što prosto osjećaju se prijatno u tome. Evo, možeš da daš za sve gledateljke neki savjet, šta obući za najluđu noć? Pa, ja sam uvek za crno.
ali sada ove sezone, pogotovo za novu godinu, jako se šljokice nose, da li je to na haljini ili na cipelama, taj neki glamur 80-ih se vraća, tako da eto, predložila bili šljokice ili neke nitne. Ali u svakom slučaju... To posebno upravo kao što ste rekla na crno je jako lepo izgleda. Jeste, na crno ili neke hladnije boje, teget ili plave. A generalno šta ćete nositi ove zime? Generalno ove zime pa jako puno krzna, jako puno... Kad smo kod krzna, čini mi se da se upravo sada takve jakne i kupuju, uglavnom možemo da vidimo bogate krznom, onako raskošne. Da, bundice i... Mislim, dobro je što možemo da pronađemo i veštačko krzno jako lepih modela, tako da ja sam uvijek za tu varijantu. Pored toga, pa ne znam, dosta je jednostavno po meni, dosta kože, čipke, jako puno znači crne boje, nekih zemljanih tonova, hladnijih boja. Eto, to je otprilike. Evo, za kraj razgovora mi samo kaži koji su tvoji planovi za 2013. godinu. Pa, planovi su mi prvenstveno da se vratim na fakultet, zato što sam to malo zapostavila za njih 6 mjeseci, ali naravno nadam se da na proleće ću moći da se opet posvetim svom brendu i napravim nešto novo. Ja te želim mnogo uspeha. Hvala što si bila sa mnom ovog jutra. Hvala tebi.